Igor Savić vlog by Momci sa sela. Vlog 39. Ja sam Milan Uglješić iz Lušaca, tražim mladu, hoću da se oženi. Pa nije deda ovo vlog, ovo je vlog za tebe, ne za mladu. Imaš već babu, šta će ti mlad? A treba mi neka mlađa, baba mi je mnogo ostarila. Dobar dan, dragi poštovani gledalci. Evo nalazimo se u imanju velikog gospodina Milana Uglješića, hacijenda u Glušcima. Gospodine Milane, vama je posvećen vlog jer vi snimate s nama već duže vreme. Novi glumac, tu je i baba, pa bih vas ja, krenuo bi da pitam pitanja neka. Pa ajde, da počnemo. Prvo pitanje, gospodine Milane, recite mi, koja je tajna ovog braka sa ovom ženom? Gdje da nađem ja takvu osobu, da budem s njom ceo život? Pa čuj da ti kažem, to je jedno malo teže i pitanje i odgovor. Kako si uspio s babom da ostaneš toliko? Pa ja sam nju toliko volio. Ona nije baš mene toliko volila, ali ja sam nju mnogo volio i zato sam, mislim da je to jedan veliki recept popuštanja u životu. Ona slabo je popustljiva, a ja sam daleko mekši čovjek i imam takvu situaciju, ali pored toga svega, moja ljubav prema njoj je i dalje velika. Kako si odoleo toliko žena, baš da budeš njoj veran i to? Pa nemoj ti, pazi, nisam ja imao više žena, nisam imao nijednu, samo sam imao. Je li imao baba? Nije, ko? Nemoj me nabeđivati, znaš da... Kako vidiš koliko ima rka danas, sve neke rke, kako da nađem ja neku normalnu? Čuj da ti kažem. To je drugo pitanje. Moraš da naiđeš na taj ludi kamen. Na svoju zakrpu, svaka rupa nađe svoj zakrpu. Moraš da nađeš to koje je sladno tebi. Ništa, prelazimo na druga pitanja. Reci mi, deda, kako ostati normalan u ovakva luda vremena? Kako si ostao normalan? Mislim, nisi vjerojatno podvinknul 100%, ali tu je. Pa da ti kažem jednu stvar, u odnosu na mnogo njih, to što ti kažeš podvinknu. Čovjek mora bude sam sebi i lekar i psihijatar i da ima neki pregled bolju za život. A šta ako ne možeš da pomogneš sam sebe, ja ne mogu sam sebe, a ne mogu ni psihijatri? Pa čuj da ti kažem jednu stvar, onda moraš da nađeš neku mladu devojku koja će da te razume i ti nju da razumeš i da imate jedno veliko razumevanje jedno prema drugom. Ništa, idemo dalje. Sad bih na gospođu, pitao bi nešto gospođu baba, ako nije problem, prijatno, pošto jede, malo smo je prekinuli u jelu. Reci mi, gospođa baba, kako te sluša ovaj čovjek ovdje, švaler? Strašno me Kako te ne sluša? sve čuje. Sve. Jel pažljiv prema tebi, jel brižan, muž, jel? Ajoj. Pa kako si onda ostala sa njim ako nije takav? Ti njega nagrdio ovdje, a s nisi 40 godina braku. Diću, na koju sad drugu? Znači nisi imala izbora, nisi mogla nađeš neku. Tu sam rodila decu, tu sam preživjela. Dobro, ti si ta starija generacija koja je bila sramota da odi iz kuće. Danas samo se ožene ove lude i sam idu negdje. Sam direkneš malo na nju, znači malo šljosneš. Odmah sam gas, ide iz kuće. Nema da... Uče da ti kažem jednu stvar. Reci, pouči. Pa moram ti kažem. Prva stvar, vremena su sad daleko drugačije nego što je nekad bilo. Pre nekad, ako te nije žena slušala ili djevojka, ti si mogao malo da je šopneš po glavi, razumeš? Međutim, sad ti na nju i ne drekneš malo. Sad ona te šlopa prijavi, tebe. ti ideš u zatvor. Dođu specijalne jedinice, strašno. Ovo su sad vremena, zakon je sasvim drugačiji. Sad lično mislim da su tu velika greška. Onda druga stvar. Sad sve vodi, devojke daleko više piju od muškaraca. Bludi nemoral, deda. Njakaju se kao lude. I pa jednu stvar, ti počneš da se zabavljaš i kažeš, aha, evo je, sad sam nabasao na jednu pravu. Međutim, samo malo zamisliš to, prođe samo vrlo kratko vrijeme i vidiš da to ne ide. Klasična rka. Ti gubiš u vremenu i onda ostaješ u toj situaciji da zagaziš u neke malo dublje godine i ti više nemaš to vremena. Znači, u svakom slučaju treba da imaš uvek 2-3 u rezervi. To je u pravu, deda. Ne, 2-3 nema od dobrote ništa, babe. I druga stvar, moraš ti malo da je išlajfuješ, malo da zategneš, da pokažeš zube, da ona zna... A znaš što ja mislim, da ćeš ti posle ovog vloga tebe će žena išlajfovati, jer si se puno opustio i ona kad bude se istrpela sve ovo, najebo si posle. Ona mene voli do grkljana. Ali grkljana je oparisala davno. Gde voli, pa vidiš da jede kompir i ne obraća pažnja. Jede pasulj. A pasulj je rekao kompir. Pa noća će biti urnebe, sad će biti paljba na sve strane.
Inače, dragi naši gledalci, Deda Milan je harmonikaš, pa bi mi sad, pošto smo veseljaci, zapevali nešto vama. Pa da počnemo, Deda Milan. Ajde, važi se. Ni mi više nismo mladi, šta je život sada znamo. Pruži baba ruku, dedi, da još jednom pokušate. Pokušat ću ovo. Čekaj, nemoj me... Vidiš šta je ljubav i posle kaže... Posle kaže ne postoji ljubav, 40 godina u braku. Postoji, pa mora postoji. 40 godina u braku je. Koliko? Kako si mogao da istrpiš to? 58. 50. A 50, znači strašno. 58 godina. I još ima žara, pa kak baba gleda u njega kao devojčica. 66. Pa eto. Koliko imaš tamo? 34? Sabirajte se posle. 58. Kamera radi. I posle kaže nema ljubavi, gleda u njega kao devojčica. Ne gleda ni u kameru nigde, samo u deda. Za mene ne postoji ni jedna druga. Ja ne mogu da pogledam, odmah mi se oči... Ja mislim da je ovo malo slagalo, ne veze. Zamaglu mi se oči. Ajoj. Gdje ću ja deda da nađem takav kvalitet, sve neke fulje, rke, klasične, suveljage, opajdare. Gdje je kvalitet, znači deda nađe, polupat ću ostalo. Neke fulje, rke, klasične suveljage, opajdare. Gdje je kvalitet, znači deda nađe, polupat ću ostalo. Ne znam s kim se družiš, možda da... Pa nema sve neke lude, samo mi nude neke tu haose, nešto. Neću čudesa, hoću klasičnu domaćicu. Čuda ti kaj. Ne zna da kuva, ne zna ništa. Znam baba da kuva. Kako da ne znaš čovječ, šta god hoćeš. Znaš kompir, sve. Da ti kažem sam jednu drugu stvar. Velike su stvari provodađije. Prije su bile, nisi mogla da se otvoriš malte ne dok nemaš provodađiju. Da ti neko kaže, au, znaš šta ima dobra devojka ovdje, ona je na... Pa nema koji god pitaš, oni kažu iznjakana, raznjakana, odvakana. A imaš ti tu i ljubomore. Presno kilometra, udara se koštinski pečat. A ti si lep momak, imaš sve domaćinstvo. A sam lud. A sam lud. A nisi lud, ali ti tražiš pravo. Ti tražiš pravo i bolje, dobro što tražiš pravo. Ništa, evo polako privodimo vlog, aj sad da ne tupimo, ne davimo, toliko je. Reci mi deda ovako kako se osjećaš ti, si još, hoćemo još snimati ili si tu pred... Pa čuj da ti kažem, nije mi kraj života koliko ja mislim da mi nije kraj, treba da snimamo još dosta. Još dosta. Treba da dočekam da ja vas poženim, da dočekamo malo i desete, da imamo po dvorište sema. Daće Bog. Pa daće Bog, ali morate i vi da date sebi u glavu, da morate, da imate taj... Zacrtano da morate... Deda, posle ovog vloga, sljedeće biti vlog ženitba. Ženimo se, deda, dovodimo. Ili pravu ili klasičnu suvenjaku. Ne valja jedna, dovodi drugu. Mada menjamo kao menjačica. Tere redom. Reci mi još jednu stvar, ovako to sam te već pitao. Se zove, kako se slažeš s babom sada da se slušate to? Pa čuj da ti kažem, bude tu nekad malo ti začkoljica, ali to brzo se prevaziđe. Ali bitna je stvar da se voli. Pa ne znam, svakam čast. Ti ne moraš voliti babu. A? Ti ne moraš voliti babu. Sam baba tebe da voli. Ja znam, kaže šta je brak. Uđu dve budale u njega i trpe jedna drugu ceo život. Tako ti mene ne moje bajke pričati. Pa dobro je, razume se to. Tebi je trebala baba, ti si, ja bar mislim, zbog vidio, znaš ova se pravo da ti kuva, pegla, pere, a ovako sa strane daj neke suveljage. Kakvi sa strane? Nemoj ti meni opet nešto sa strane, nema, ja nisam imao ni jednu drugu. Malo si crvenije. Pa vidio sam po crveni, jer mi se gledao. Udar od košulje. Eto, dragi poštovani gledalci, to bi bio jedan kratak vlog iz sela Glušaca od strane Deda Milana, to je Deda Milan, legenda, čuvena glušačka, harmonikaš, trgovac, čuvenije. Bivši. Pera prevarant, klasika. Gori bio Pera prevarant. Tako je. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Eto, dragi poštovani gledalci, završen vlog, njočimo, zvečimo, škripimo, vrištimo. Tako je. Ljubav traje, baba još nije uvenula. Vidimo se do sljedećeg klipa, pozdrav! Momci sa selom.